Jedno pitanje je da li će nas prihvatiti tamo, drugo pitanje je da li uopšte tamo treba da idemo. I meni je to ozbiljnije pitanje. Pa da li treba da idemo? Pa kako sad stvari stoje, Branka je krenula malo u tom pravcu. Evropska unija se posebno u poslednjih 10 godina pretvorila u projekat političke dominacije Nemačke. Razlog zašto Britanija izlazi iz Evropske unije, to smo jasno videli u razgovorima sa ljudima dok smo bili tamo, jeste upravo taj. I nama se, istorija se ponavlja, kao što znate, slična situacija je bila negde 38. 9. 40. samo su se drugačija sredstva koristila. Ono što se dešava, dominacija je sa ekonomskog polja prešla na političko polje. Pogledajte u kakvoj situaciji ušla Grčka, u kakvoj situaciji Španija, u kojoj situaciji ušla Italija, koliki im je dug. Praktično evro i ova eurozona je postala jedna ludačka košulja koja odgovara praktično jednoj najvećoj ekonomiji u Evropskoj uniji. I ta dominacija Nemačke se jako, jako dobro osjeća u svim tim zemljama. Ono što se sad dešava je, čekaju da vide kako će Brexit da se završi, on će se, dešava se dok mi evo večeras govorimo o tome, da nakon toga će i ostale zemlje gledati kako praktično da izađu iz tog, iz kanđi Nemačke. Ja nemam ništa direktno protiv Nemaca ili Nemačke, živeo sam tamo, počeo sam karijeru u Siemensu u Nemačkoj, govori nemački jezik, imam dosta prijatelja tamo. Međutim, Nemci u politici i Nemci u dominaciji, ja mislim da imamo u istoriji našoj dovoljno primjera kako to izgleda i ja mislim da se ovo danas ne razlikuje puno od toga. Da dođete u poziciju da ste potpuno ponižena zemlja, gde se pretvarate u zemlju jeftine radne snage. Da li znate, na primjer, da 60% udžbenika u osnovnim i srednjim školama u Srbiji štampa nemački izdavač? Jeste znali to? Izdavač. 60, klet se zove. 60% udžbenika. Za decu našu. Jeftina radna snaga, imaju negde 50.000 zaposlenih u Srbiji. Razlika između plate od 250 evra i 2000 evra u Nemačkoj im daje otprilike godišnji profit koji je preko 1.000.000.000 evra. Samo na jeftinoj radnoj snazi. Da li znate da nemačke agencije regrutuju našu decu, posebno u medicinskim školama, iz klupa da idu direktno u Nemačku? Naravno, deca nemaju izbor. On gleda svoju budućnost, ne možete detetu da zamerite tu. Vidite da ovde nema nigde, jer jedini posao koji možete da dobijete preko stranke. Pa znači, ili ćete obraz da prodate pa da idete tim putem, ili ćete da tražite neki drugi način. Ovo nije situacija samo u Srbiji, da razumete, ovo vam je situacija na celom Balkanu. Šta je interes Nemačke? Podsjetiću vas prvo. Nemačka je bila glavni igrač u razbijanju Jugoslavije. Nakon rasturanja Jugoslavije, njihova ekonomija je ušla u sve bivše republike, podignuti su zidovi među republikama i to vam je zavad i pavlada, je najbolji način dominacije nekim prostorom. I zauzeli su, kada dodate još Bugarsku i ceo taj prostor, zauzeli su ekonomski prostor gde živi 30 miliona ljudi. Balkanom upravlja Nemačka poslednjih 10 godina. Amerika se povukla sa Balkana, pošto nemaju neke velike interese na ovom prostoru. I prepustila to kada je Obama došao na vlast i Clintonova je došla na vlast pre 10 godina. Prepustili su Nemačkoj čitav prostor Balkana kao prostor njihovog interesa i njihovog uticaja. Nemačkoj je u interesu slaba Srbija. To je uvek tako bilo i to će tako i ostati. E sad, par stvari koje mislim da su jako bitne kod ovoga da shvatimo je sve svetske sile su kolonijalne sile. Da vam ponovim još jednom, ovo je jako važno, mislim, za sve građane da shvate. Svaka svetska sila je kolonijalna sila. Samo je pitanje gde kolonizuju i za šta kolonizuju. Recimo,
Amerika kolonizuje i Britanija sa njom gde god je nafta u svetu. Jeftinu radnu snagu Amerika dobija u Meksiku. Da li da vam pričamo o tome da je Britanija kolonijalna sila i gde su sve bili u svetu? U Srbiji, na primer, Rusi su nam preuzeli naftu i gaz. Dali smo bud zašto NIS, uzeli su sva naša nalazišta gasa, sva naša nalazišta nafte i kada je cena nafte pala, onda su krenuli ozbiljno da arče po Vojvodini naše nalazište nafte, tako ćemo ostati vrlo brzo bez izvora. Kina je došla sada i kupila naše rezerve bakra, vredne preko 150 milijardi dolara. Tako da izbijemo iz glave prvo da postoji dobra velika sila i da postoje prijatelji među velikim silama. To ne postoji. E kad shvatimo da je svet takav i da će ostati takav, onda nam je pitanje šta da radimo i kako da zaštitimo svoje interese u takvom svetu. E sad, za nas bi prvo pitanje bilo ne da guramo svetsku pravdu, nego da vidimo ko kolonizuje nas. I ja ću vam ponuditi taj odgovor, nekako je to prošlo ispod radara, Balkan kolonizuje Nemačka. E sad, Branka je pomenula, dok je Zapad bio jedinstven, pa su prepustili Nemačkoj Balkan, mi ništa nismo mogli da uradimo. Nije bilo ni vrata da se bilo šta pokrene. U međuvremenu, Amerika je ušla u sukob sa Nemačkom. Centar sukoba je odnos dolara i evra. Dolar je svetska valuta, evro počinje da ugrožava dolar kao svetska valuta, pa su se zavadili među sobom. Kriza vam se dešava u Iranu trenutno, Venecuela takođe pokušava da pređe sa dolara na evro, to su petro zemlje, da kažem, pre njih dve zemlje su pokušale da pređu sa dolara na evro. Libija i Irak. I mi možemo da očekujemo sličan razvoj događaja i ovde, pošto velike sile takve stvari ne prepuštaju. Pošto se Zapad podelio međusobom, tu se otvara prostor. Ja ne znam da li ste videli, verovatno ste primetili, ove reklame koje pušta Američka ambasada u Srbiji, da nas podsjećaju na prijateljstvo, vi ste svet, u Prvom svetskom ratu, u Drugom svetskom ratu i tako da. Što to rade? Pa, ako im je glavni neprijatelj sada postala Nemačka. Možda ste propustili, od Drugog svetskog rata do danas, Trump je prvi predsednik Amerike koji izgovorio rečenicu da je Evropska unija neprijatelj Amerike. Neprijatelj. Posle se kao malo ublažavao to, ali te poruke koje izlaze nisu slučajne, one se šalju sa namerom. Taj sukob se dešava, ja mislim da će kroz taj sukob dolazi do slabljenja same Evropske unije i mislim da će doći do rastakanja Evropske unije. Sličnu situaciju smo imali, naravno ne u ratnom smislu, jer sad se taj rat vodi ekonomskim sredstvima, negde 40. godine, kad je Britanija odlučila da se suprotstavi Nemačkom. Do tada su, ako se sećate, stariji među vama sigurno znaju to, Chamberlain je bio na vlasti tamo i klimao za sve stvari koje je radio Hitler do trenutka dok Churchill nije uspeo da dođe na vlast i promeni kurs Britanije. Nakon toga smo imali ceo rasplet u Evropi. Ja mislim da se slične stvari, srećom više ne oružijem i vojskom, nego ekonomskim sredstvima, vode i danas. Zbog čega govorimo ovo? Treba da shvatimo da pod jedan, ovi svetski tokovi se dešavaju i mi ništa ne možemo da uradimo da ih promenimo. Šta možemo da uradimo? Možemo da ih razumemo i da se na ispravan način prema njima postavimo. Ukratko, da odaberemo. Ako malo pogledate kroz istoriju, Srbija nikad nije birala između Zapada i Istoka, nego smo uvek dovođeni u poziciju da biramo između zavađenih zapadnih sila. I tako je i danas. Tako da, mi nismo zaboravili da su nas Amerikanci bombardovali, nismo zaboravili da su Britanci u tome učestvovali, niti da su Nemci učestvovali u tome. Ovde se ne radi o tome. Ovde se radi da je došlo do sukoba između Nemačke i Amerike. Amerika nas podsjeća da smo bili saveznici, pošto drugog saveznika na Balkanu nemaju.
Ja ne znam za vas, ali ja mislim kad se sukobe Nemačka i Amerika, meni je poprilično jasno, a i mom dedi je bilo i svim ovim unazad, gde bi Srbija trebala da traži neko rešenje za sebe, zato što među njima se dešava konflikt na evropskom kontinentu. Tako da recimo i ove priče oko Kosova, ja mislim da je glavna ideja u stvari da se poljulja nemačka politika na Balkanu, jer Nemačka praktično pokušava da cementira ovo trenutno stanje. U opoziciji imamo situaciju da mnogi misle ako Vučić završi Kosovo, onda će Nemačka da pusti Vučića niz vodu i onda će odabrati nekog od njih da vodi zemlju. Ja mislim da je to glavna teza većine u opoziciji. Ono što mi govorimo, i Branka je to pomenula, ako Vučić završi Kosovo, ne da ga neće pustiti niz vodu, nego će nam ostati u narednih 20 godina, pošto njima uopšte ne smeta to što radi na Balkanu, njima trebaju poslušne autokrate na Balkanu koji vladaju sa nama ko da smo stoka. Ja se izvinjavam što moram da potrebim ovu reč, ali zaista je tako. I kad smo videli to i videli iznutra u razgovoru sa njima, onda smo kazali ovo nije dobar pravac za Srbiju, mi moramo da tražimo način da izađemo iz kandži onoga ko nas kolonizuje, ne bili uopšte došli u priliku da se izvučemo. I da vam kažem, ja znam za mnoge građane, pojam Evropske unije je bio san, kao neko drugi će nama da sredi ovde, oni žele evropske vrednosti, oni žele, na kraju ispadne da ne žele ništa od toga što se nas tiče, da ih samo interesuje go interes, u ovom slučaju radi se o jeftinoj radnoj snazi, radi se o vojvođanskoj zemlji, to je ogroman evropski resurs, radi se o EPS-u, o Telekomu, o Bakru, o nafti i o tržištu. Nažalost, to vam je geopolitika i te nade koje smo imali su se pretvorile u noćnu moru i valja nam se umiti, otrezniti, pogledati svet oko sebe i onda pronaći mesto na kome možemo da zaštitimo naše interese. I to je moguće, zato što, kao što imate u Savetu bezbednosti, sukobljene velike sile dovode do pad pozicije i onda možemo da sačuvamo neke interese. Tako i u ovom slučaju sukobljene sile u stvari nam stvaraju prostor da možemo da se zaštitimo.